2023. godina u opštoj bolnici Đorđe Jovanović protekla je radno. Ono što je u ovoj godini posebno bilo značajno za ovu ustanovu, zaposlene, ali i pacijente, rekao nam je direktor bolnice, dr. Igor Kitarescu. 2023. godinu je pre svega obeležio dolazak magnetne rezonance u Zrenjinsku bolnicu, obezbeđenje prostora sfinansirano je preko 40 miliona dinara u prostor za magnetnu rezonancu, znači za građevinske radove. Ja moram da napomenem da smo mi tek druga bolnica u Vojvodini sekundarnog ranga zdravstvene zaštite koja ima magnetnu rezonancu. Time ćemo sigurno smanjiti liste čekanja u KCV-u, rasteretiti klinički centar i naravno Kamenicu i omogućiti ljudima da ne moraju da odlaze van ove regije da bi radili magnetnu rezonancu. Podsećam da je jedino Subotica imala do sada magnetnu rezonancu pre Zrenjinske bolnice, a da je na nivou ovom koji je Zrenjinska bolnica u zdravstvenoj zaštiti. Što se tiče drugih nekih ulaganja, sigurno da je veliko ulaganje novi CT aparat koji isto stiga u ovoj godini. Time paralelno rade dva CT aparata i sad postoji minimalna mogućnost da se desi da oba u isto vreme ne rade i da Zrenjaninci moraju da odlaze u Kikindu i Novi Sad kao što je bilo do sada. Podsećam da jedan put godišnje se uvek menja rengen cev, tako da je moralo uvek 15 dana da se pacijenti šalju ka drugim bolnicama kada se to desi. Sada je to nemoguće da se desi u istom periodu na dva aparata, tako da imamo kontinuirano CT snimanja. To je velika stvar za ovu ustanovu. Ja se sjećam pre nekih 15 godina kad sam bio mlad lekar, jedna od bolnica u centralnoj Srbiji imala magnet i CT i dva CT-a i to je zaista bila za nas misaona imenica, razumete? A danas to ima Zrenjanin i mislim da Zrenjaninci treba budu posebno ponosni na to. Treća stvar koja je u ovoj godini velika je sigurno najsavremeniji digitalni mamograf. Mi smo trenutno u postupku sa Vinčom i direktoratom za dobijanje licence, pošto kao što znate to je izvor zračenja, pa mora da prođe tu proceduru. Očekujemo oko 10. januara da ćemo dobiti sve papire i da ćemo krenuti u screening mamografije, što time žene više neće morati da odlaze u Kikindu i Novi Sad, da im se to radi kao što se do sada zbog kvara na aparatu upućivano stanovništvo, tako da će time da se vrati screening mamografija u Zrenjinsku bolnicu, ali i dijagnostička mamografija, tako da ćemo time kompletirati jedan ozbiljan dijagnostički, da tako kažem, pool, da imamo magnet, dva CT-a, tri premium ultrazvuka na radiologiji. To je sve nabavljeno u poslednje 3 godine i najmoderniji digitalni mamograf kakav niko nema u ovoj regiji. Razumete, znači to nije tip mamografa koji imate u domovima zdravlja, to su 3 puta skuplji mamografi sa mogućnošću da urade svaku dojku, znači neće biti sada žene koje ne može da se snimi, znači i time bi kompletirali tu veliku dijagnostiku koju imamo. Mi imamo u planu, kad se dotičem već dijagnostike, da radimo kor biopsije, znači to je jedna novina koja će biti u Zrenjaninskoj bolnici, već su neke probne pregledi su urađene u toku ove godine, ali ćemo zvanično promovisati taj program u toku sledeće godine i bit ćete svi pozvani na tu promociju. Tako da, što se tiče radiologije, zaista smo napredovali, mi smo to pratili i kadrom, veliki broj mladih lekara je upućen na specijalizaciju, neki od njih su već završili specijalizaciju, tako su 2 doktorke postale specijaliste u poslednjih par meseci. Primit ćemo i neke već gotove radiologe, tako da imamo jačanje kadrovske strukture u toj oblasti, pošto je dijagnostika danas mnogo više nego što je bila ranije. Ranije su se lekari više oslanjali na kliničke preglede, ali danas je savremena dijagnostika nešto bez čega ne možete. Tako da je to nešto što to i najbolje znaju i građani. Najveći broj građana u Srbiji susreće se sa problemom takozvane liste čekanja, a direktor bolnice rekao nam je kakva je situacija po tom pitanju u Zrenjaninskoj bolnici. Što se tiče liste čekanja nisu ništa veće nego u drugim regionima Srbije. Čak bi istakao da recimo u oblasti ortopedije imamo jednu od boljih lista čekanja i zbog toga smo jedna od bolnica koje pomažu Beogradu u operacijama, tako da jedan broj ljudi koji je na listi čekanja Banjice, jedan broj pacijenata dolazi kod nas da se operiše. I tu smo posebno ponosni, pošto oni mogu da izaberu bolnicu, a izaberu Zrenjinsku bolnicu, i što znači da se dobar glas daleko čuje i kako se zove, dolaze kod naših ortopeda za operaciju. Naravno, time ističem građanima da se ne narušava lista čekanja Zrenjaninaca, znači niko od njih ne izgubi svoje mesto zbog dolazaka ljudi iz stranog fonda, već kako se zove da se za to posebno organizuju operativni dani kada dolaze doktori i operišu te ljude.
Pre svega sugrađanima poželeo puno zdravlja, sreće, ljubavi i da što manje dolaze u Zrenjaninsku bolnicu, da nemaju potrebu za tim. A što se tiče naših planova, naši planovi su nabavka još jednog kontingenta opreme, pre svega laparoskopski stup za ginekologiju koji želimo da obnovimo. Želimo još neke manje stvari da kupimo koje su nisu toliko velike i da kažem glamurozno kao jedna magnetna rezonanca, ali ono što je moja želja lična i želja ovog menadžmenta da se konačno počnu graditi spratovi bolnice i da se sve ove zgrade koje su okolo presele u novu bolnicu i da tih 5 spratova reši potpuno, znači to je moja želja i radiću na tome jako da se ta moja želja i obistini. Ono što je od velikih stvari isto planirano, to je centralna sterilizacija, hoćemo da uradimo sterilizaciju takvu kakvu nema ustanova ovog ranga u Vojvodini, tako da su to neke moje lične želje, da li ćemo ih ostvariti, naravno zavisi od budžeta, ne samo od nas, ali ćemo se truditi da to ostvarimo. Za Dom zdravlja dr. Boško Vrebalov, kao i za opštu bolnicu, godina je bila izazovna i zahtevna. A kako direktor Doma zdravlja ističe, najveći problem u ovoj godini jeste nedostatak kadra. Hronični nedostatak kadra, pre svega pri tome mislim na lekare, je nešto iz čega proizilaze svi ostali problemi, definitivno. Barem, da kažem, 80% problema, jer kompletan rad Doma zdravlja i sve ono zbog čega smo ovde, zbog dostupnosti zdravstvene zaštite i kvalitete zdravstvene zaštite, mnogo gubi i mnogo je problema baš zbog toga. Pošto sam krenuo od problema, da kažem da smo ove godine ipak uradili i nešto dobro. Tako da ću pokušati malo da i kažem malo optimističniju jednu stvar, a to je da ima stvari koje su bile zaista dobre i koje ulivaju nadu da ćemo ove probleme na neki način uspeti da rešimo. Ako vam kažem da imamo permanentni konkurs za lekare i da nam nedostaje od 6 do 10 lekara non stop, da imamo toliko razuđen teren sa toliko 34 ambulante, 22 seoske ambulante, mislim da vam je jasno zašto je to toliki problem i zašto kompletno poslovanje i usluge koje dajemo na ovom nivou predstavljaju problem. Trenutno još jedna informacija koja nije baš za nas dobra, a i neće obradovati nikoga, u ovom trenutku radi 11 penzionisanih lekara u sklopu Doma zdravlja. Znači, u svakom trenutku možemo očekivati da će neko da iskoči iz koloseka i da ćemo mi definitivno imati problem, jer se dešava da jedan lekar u toku dana radi na dve destinacije, da radi jedan deo posla u gradu, drugi deo u selu, i jasno vam je da ta dostupnost i po vremenu koji lekari koriste za svoj rad, a i po kvalitetu rada predstavlja zaista, zaista veliku. Kako biste vi rešili taj problem? Pa, to je sistemski problem. Mm-hmm. Sistemski problem je i definitivno mora se menjati ne samo zakonska regulativa, u smislu da se eventualno mladi lekari, koji jednostavno nisu motivisani da dođu da rade, svi bi da rade u velikim centrima, Beograd, Novi Sad, Niš, Kragujevac i tako dalje. Morali bi se motivisati materijalno pre svega i svim onim benefitima koje eventualno mogu da dobiju, a pri tome mislim na eventualno stanove koje posjedujemo, koje imamo, ali jednostavno centar zbivanja svega, pa i ovog dela, naročito ove naše primarne zdravstvene zaštite i svega ostalog, sekundara, tercijara, se odvija u velikim centrima. Tamo dobijaju velike mogućnosti za napredovanje, za specijalizacije, mogućnosti noćnog rada, dežurstava i tako dalje. Tako da i u pogledu, materijalnom pogledu, kao i u pogledu napredovanja, oni vide svoj motiv tamo. Ono što smo mi uradili, što razgovarali smo na ovom nekom našem lokalnom nivou u Zrenjaninu, i mogu da kažem da imamo jako dobru podršku lokalne samouprave.
da imaju sluha zaista za naše probleme. Evo, od sledeće godine ćemo, nismo pokušali, nego smo to već uradili, u finansijskom planu lokalne samouprave se nalazi stavka koja se tiče povećanja plata za lekare koji bi radili na selu. U tom smislu očekujem i podršku viših nivoa vlasti, da kažem, pokrajinskog sekretarijata za zdravstvo, ministarstva, republičkog ministarstva za zdravlje i tako dalje. I postoje najave i u mojim ličnim razgovorima sa ministarkom koja je u tehničkom mandatu sada i tako dalje. I sve te stvari zaista daju neku nadu da će taj problem biti, bakar mislim da ne može da bude rešen u potpunosti, ali da će delimično moći da se reši. Imamo najava, verovatno ste čuli u medijima od ministarke, da će se stomatologija, sportska medicina i medicina rada ojačati kao jedini resursi iz kojih mi crpemo sopstvena sredstva. Tako da... Jeste. Eto, to je nešto što je ovako... Što je do nas i što možemo eventualno da... Naravno, na kadrovskom planu, ali kadrovski plan je vrlo problematičan. Čak i ljudi i lekari koji zaslužuju specijalizacije jako teško odlaze u Novi Sad, u Beograd, zato što mi ostajemo u tom slučaju bez kadra, ne imamo pokriven teren i sve ostalo. Tako da sve proizilazi, većina problema proizilazi iz nedostatka lekarskog kadra. Ne kažem da je sve, ali najveći deo toga proizilazi iz tih. Da. Svima, našim sugrađanima, građanima, pacijentima, poslovnim prijateljima, a naročito mojim zaposlenima iz Doma zdravlja. Zdravlja, sreće i nadam se prevashodno mira. Planovi svih zdravstvenih ustanova jesu rekonstrukcija objekata zdravstvenih ustanova kojima je to najpotrebnije, ali i jačanje kadrovskih struktura. Ono što je najbitnije, svi se nadaju boljoj novoj 2024. godini.